Map Software je kompanija koja se okupila zapravo oko jednog projekta nazvanog Scorn. To je igra za PC i Xbox. Scorn je zapravo jedna horor igra iz prvog lica, pre svega za ljude koji vole logički pristup igrama, koji vole da rešavaju neke zagonetke i da se tako kreću kroz svet. Treba da shvatiš gde si, kako svet funkcioniše, da igrač shvati zapravo sa kim ima posla, zašto je tu, kako je ceo svet nastao, šta mu se desilo i tako dalje. Rekao bih da je cilj igre razumevanje pre svega, razumevanje sveta, ta konekcija koju bi igrač trebao da ostvari sa samom igrom i sa tim svetom. Ne bi mogao da je povežem sa mnogim igrama koje se danas nalaze na tržištu. Vremenom se ideja razvijala i postajala interesantna ljudima koji su imali neko poverenje da će moći da se izvede, pa su se dešavale neke sitne faze investiranja, samim tim je tim nastavljao da raste. Veliki deo vremena je bio utrošen u to da se naprave proizvodni procesi, kako taj vizualni identitet da se prenese na taj mediji same igre i to je rezonovalo među publikom koja je ispratila to na Kickstarteru i dalo je dovoljno trakcije. U tom procesu su se dešavale razni razgovori sa raznim zainteresovanim ljudima i između ostalog i saradnja sa Microsoftom koja je videla u tome nešto što njihova nova konzola može da pogura. Što smo mi oberučke naravno iskoristili jer je to zapravo i dobra platforma za prikazivanje tog sadržaja koji mi hoćemo da pružimo i sa druge strane dovoljno moćan i hardver koji to može da izgura. Team Map Software je trenutno sastavljen od 56 članova. Imamo departman za development, za programiranje, imamo departman za tech art, imamo departman za environment, 3D modeling, animaciju, audio i sedmi je QA department koji je kontrola kvaliteta svega toga. Sam projekat traži od studija da svako ko učestvuje u njemu bude pre svega zainteresovan za tu estetsku stranu i za tu kreativnu stranu ovog projekta. Nama je ideja da mi ostanemo na nekom broju ovom koji je sada, koji nam omogućava da kreativnost od ljudi možemo da dobijemo i da oni žele da je pruže, bez toga da imamo mnogo i administrativnih i kojekakvih sprega koji se dešavaju kada stvari narastu na preko 100, 150 ljudi i tako dalje. Jako je bitna stvar da imamo podršku od Microsofta i lokalno i pogotovo na tom nivou svetskom koji smo dobili zbog same konzole. To je jako velika sa svetske strane exposure, nešto što nas prikazuje svetu i stavlja nas ispred veliki broj očiju. To je nezamenljiva stvar. Kada razgovaramo i sa drugim studijima, određena doza ozbiljnosti se pojavi u toj celoj priči kada se uključi neko koji ima toliko dugu istoriju razvoja softvera i ima interes u tome da ovo se pretvori u nešto što je operativno, da nije svaki studio za sebe, nego da se napravi neka zajednica oko toga. Plan je da studio nastavi da živi, dakle da imamo još projekata, da Scorn bude samo jedan uvod u to šta mi želimo da uradimo, da formiramo prosto jednu zajednicu gejmera u Srbiji, da učestvujemo u tome, da ljude obrazujemo, da im pokažemo kako to može ovde da se radi vrlo efikasno, tako da prosto napravimo jednu veću priču od toga što je Scorn. Iako 3D možda deluje izazovno, iako pravljenje videoigara deluje izazovno, a šta god su ljudi pričali, velikim delom jeste istina, jako je izazovno, ali je nemerljivo zabavno. Mi se ovde pre svega igramo, ja se vrlo često uhvatim u razmišljanju kako sam imao mnogo sreće u životu da mi posao bude nešto što mi je bio dečački san.